Znači, to sam ja, vi koliko ovo je? Andrija, ako se malo samo vidimo zato što smo ugasili svetlo, jer ovo horor igra. Čuo se da je kao radnje se odvije u nekakvoj bolnici. Da. I danas 3 horor klipa. Da. 3 horor igre. Ajde, si spreman? Spreman sam. Posle igramo Slendermana. Ej. Ajde. A pazi, ti nam... Waiter. Let's get out of it. Da Znači ljudi, to zbog glasanja. Ja se inače ničeg ne plašim, znate. Ajde, bla bla. Logan. Ne. Okej. Ljudi, ovo radimo zbog vas. Hvala vam za 18 subscribera na kanal. I pozdrav za sve vas koji nas pratite, koji nas podržavate. I komentarišite. Da. Evo je poljubac. Znači, hvala vam puno. Ajde, počinjemo igru. Čekaj, ne vidimo se tvoj palac. Ti se ne vidiš isto. Ne vidim, pa bolje da ne koristimo facecam pošto... Ajde, ne veze, nisu tražili sa facecam, ajde. Ako se loše vidimo na facecam, treba vam palce snimili se. Što se tu dešava, veljo? Ovo je razdovoljeno. A, ti si tu ostavila ovaj tvoj prst od kamera. A bolje da ne koristimo facecam. Malo ćemo ga smanjimo, znaš li? Ajmo. No, tako je Iggy Player. Pritisni ovaj hand. Šta se desilo? Znači, vrata su zatvorene. Ljudi, brati, izvidite što ne snimamo sa facecamom, a za to ja se loše vidimo, pa zato... A ne veze, vi samo uživajte u klipu. Znači, ovo nije baš, to je nekakva ukleta kuće kao... Ajde ti prve. Da vidim ja prvi, ajde. Ovako se približavam. Šike. Nema niko. Ne. Izgleda da je zaključeno. Pa se ne može, a? Ajde idemo dalje. Nema niko. Opa, pa to. A te jebemo dupe, što to po ovo strašnije horor igre prave? A nema se, čestite. Poenta ove igre kao da idemo od ovu kuću, da nas jumpscaruje neka budala. Ima li nekog? Mega putkret! Venja, ti nastavi. Ja sam uradio jedan jumpscare, tvoj red je sad da uradiš ti. Čekaj, crouch. Ja, znate kako dobro su napravili. Gledaj kako mi ide. Ajde bre, ne plašite. Ja ću da gledamo ti ovako, samo kontroliš ajde. Ajde, ne boj se. Izađem ja. Ako vidite malo kratak klip, pa tako mali gameplay. Treba koji namesti ti malo gledaš. Ovo je sad malo brže, malo strašnije. Strašnije nego što se ja više plašim. Mislim da ga treba zadržiš da bi trčao. Ok, gdje si sljedeći? Nema nikog izgleda, ajde. Ne, aj pravimo iz... Aj kam, šuljaj se. Tako. Ne možemo da prođemo. Ok, kako su se plašili? Jebati ženu dupe. Izvijete ako malo psujem to zato kad sam se nervozan pa zato. Jebate koliko ovo strašno. Gle, tamnilo. Malo gleda da idemo u ovu crkvu. Jebate koliko strašno. Ljudi, ne možete to ne ponesete. Jebote, mi smo pičkice izgleda. Ne može se ovo otvore. Pa dobro, ona bi se pojavila ikona. Trči ako.
Kaj je rekao ću ti? Ne gledam sam ja ovakve igre i znam šta se radi u njima. Tamo ima nekog. Šta jest? Čiji si ti? Alo, majstore? Oh my god. Čuti me ti. Ej ti, dolazite vamo. Ne mogu ovo više. Ovo je toliko strašno. Ljudi, malo ćemo da skratimo klip. Otprilike 6 minuta. Ok ljudi, evo nas. Ovo će biti kratko. Evo sad ćemo da odjavimo klip. Ovo je prvi deo. Sad ćemo snimati ako bude bilo drugi deo. Ja trčim. Znači ako ste uživali u ovom klipu stavite like i subscribe. I ako želite napišite nam u komentarju da ako želite još ove horror igre. I mi se vidimo u sljedećoj epizodi. Poz! Vidimo se! Vidimo se u sljedećoj epizodi. Poz!